Šta je ovo? O, kako malecno pakovanje M&M'sa. A šta imaju ostali? Wow, Mia, ti imaš cijelu kantu. Hoćeš li podeliti? Naravno da ne. To je sve samo za mene. Jane, ti imaš još više bombona? Da, ova porcija mi se baš sviđa. Kako je super. Jedva čekam da probam. Čekajte, vama je zabranjeno. Ovo je samo za mene. Okej, onda ja počinjem. Imam najmanju porciju. Što? Je li to sve? Dobro. Ali Mia ima još. Moram da uzmem. Pa dobro, pošto je tako poklopna, sad ću joj pokazati trik. Imam telefon. Slikat ću bombone. Povećat ću ih. A sada sipam sve u ruku. Uspelo je. Da. Kako ti se čini? Da, to je moj magični telefon. Hoćeš li tebi da dam bombone? Izvoli. Hvala. Šta je to? Buba švabe. Ups, izvini. Nešto nije u redu? O ne! Sad će sve pasti na nas! O ne! Sve se srušilo. Pa dobro, navalite. I ja ću probati. Joj, kako sladak meda. A Jennifer ima većeg medu? Da, ali nešto nije u redu s njim. Wow, Jane, ti opet imaš najviše sreće. Da, ja sam dobila ogromnog medu. Izgleda tako dobro. Jedva čekam da ga probam. Ali Mia počinje. Da, sklonite se. Ja ću prvo probati. Wow, pa to je čokolada. Preukusne. A unutra su bile bombone. Nevjerovatno. To je to. Jennifer, a šta ti imaš u svom medvedu? Sad ćemo saznati. Dakle, prvo ću uzeti crvene mrvice. Hej, marš odavde. Šta si uradila? Nešto je sipalo u mene. Hej, šta ti još treba? Treba mi tvoja narukvica. Hvala. Stavit ću je preko mede. Odlično, sad je tako lep. Skloni se, kažem ti. I trebaju nam još plava gumena srca. Odlično. Ukrasit ću medu. Super. A sada hajde da snimamo TikTokove. Da, devojke, samo nemojte da smetate. Ups, Jennifer, tvoj meda. Topi se zbog lampe. O ne, da, moram ga brzo pojesti. Hajde. Ovaj med je tako ukusan, nevjerovatno. Joj, koliko bombona i čokolade, nevjerovatno. Prelepo. Da, poješću sve do kraja, a ovo ti vraća Mia. A Jane, sad si ti na redu. Dobro, hajde, a čega da počnem? Hajde da probam da odsečem komad. Tako je tvrd, ne može da se iseče. Čak sam i nož polomila. A možda da zagrizem? Ne vredi. Šta to rade, devojke? Wow, šta to tamo sija? Jennifer, šta to imaš? Srebrne zube? Daj meni. Ne dam. Jennifer, ne budi cicija. Jane, uzmi. Hvala. Sa ovim zubima ću sigurno moći da odgrize medu. Da, uspelo je. To je tako ukusno. Čokolade, super. Wow, a šta je unutra? Gomila bombona. Sjajno. Sad imam toliko slatkiša. Joj. Ali, ko ću sve ovo sama da pojedem? Dobro, devojke, pomažite mi. Izvolite. Baš ti hvala. Nema na čemu, a ostalo ću pojesti ja. Ova čokolada je prelepa. I bombone su super. Jao, vidim da je vaš gladni pogled. Dobro, uzmite i ovo. Ništa mi nije žao kad su prijatelji u pitanju. Šta?
tako malo pakovanje ljutih rezanaca? Pa možda je to čak i dobro. Jane? Kod mene je srednja porcija. Ja ne jedem ljuto. Mija? Ovo je strašno. Ja sam dobila ogromnu porciju. Kako ću sama sve da pojedem to? Jennifer, počni ti prvo. Hajde. Dobro. Sad ću da probam. Valjda mi ništa neće biti. Miris je običan. Sad ću da probam. Jao, kako mi sve peče. Ovo je ljuto. Ali brzo je prošlo. Dobro je. A šta? Jesam sad ja? Ne, moguće. Dobro, moram brzo da probam. Koristit ću viljuške. Joj, to izgleda tako strašno. Ta grozna crvena boja. Znate? Ukus nije loš. Da, može da se jede. O ne, tek sad osjećam. Jau, kako ljuto. Nemoguće. Kad će ovo da se završi više? Voda? Da, tako je mnogo bolje. Šta je to? Ko je sad? Mija? Šta već ja? Baš se plašim. Šta da radim? Kako ću sve ovo sama da pojedem? Okej, nadam se da ću preživjeti. Moram da se saberem i da pojedem sve to. Već je ljuto. Šta da radim? Jane! Dobro, hajde da probamo isti trik koji sam ja koristila. Jennifer, hvataj. Hajde da prskamo Miju kad joj postane ljuto. Trebalo bi da pomogne. Da, ovo radi. Bolje mi je. Mogu nastaviti da jedem. Peče, hajde prskajte vodu. Odlično. Da, to je super ideja. Ja sam genije. Mi je vruće. Čekajte, nema više vode. Kako to? Ups, ne možemo da pomognemo mi. Šta? Nema vode? Ali kako? Devojke, vatra je izašla i sad mi je bolje. Ups, žao mi je. Joj, kako slatko! Ovo je malo pakovanje pahuljice i mlijeka. Wow! Da, ja imam srednju porciju. Vidi Jennifer. Konačno je sreća na mojoj strani. Imam ogromnu porciju pahuljice i mlijeka. Mija, šta je to kod tebe? Hrana za lutke. Nemojte da mi se smijete. Sigurna sam da je moja hrana baš ukusna. Sad ću servirati mali stočić. Imam malu činiju i malu kašiku. A sad uzimam malu salvetu i počinjem da spremam jelo. U činiju sipam pahuljice i prelivam sve mlijekom. Wow, kako ukusno izgleda. Odmah ću da probam. Da, ovo je prelepo. Baš je super. Eto, sve sam pojela. A sada Jane. Evo, imam za tebe jednu lepu činiju. Izvoli. Vidi kako je slatka. Wow, hvala Mija. Stvarno je dobra. Dakle, sipat ću pahuljice unutra. A zatim dodati mlijeko i to je to, sve spremno. Šta još Mija? Hvala ti. Da, to je tako ukusno. Da, ovo je super. Obožavam ovakav doručak. Svaki dan jedem pahuljice. Devojke, nemojte samo da zavidite. Cool. To je to, sve sam pojela. A sada Jennifer. Da, ja imam odgovarajuću činiju za moje pahuljice. Odlično. A sada sipam mlijeko unutra. Koliko ga ima. Gledajte, napunila sam cijelu činiju. To je to. A sada uzimam svoje pahuljice i sipam ih unutra. Wow, ogromne su. Neverovatno. A sad je vreme da probam to. Imam ogromnu kašiku.
Da, devojke, to je zaista prelepo. Ovo je vrh. Sva Mija, ukradi joj jedan komad. Okej, sad ću da probam. Uspelo je. Ona ne primećuje. Jane, drži. Treba uzeti što više dok Jennifer ne vidi. Mogu ovako sve da je uzmem. Cool. Šta? Hej, gde su sve moje pahuljice? Ovdje je samo mlijeko. Devojke, šta? Sve ste pojeli? Sad ću vas prebiti. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. To nam zaista mnogo znači. A vidimo se uskoro. Ćao, ćao!